Električni bicikli, a još više električni trotineti, veliki su hit ovoga leta u Beogradu. Dovoljno su brzi i snažni, izuzetno zabavni, a što je najvažnije, sjajno rešavaju probleme gradskih gužvi, parkinga i naravno raskopanog Beograda. Ja sam prezadovoljan. Imam ga već 3 meseca i mogu da kažem da ga redovno vozim. Koje svrhe? Pa evo sad upravo se vraćam s posla, vozim ga rekreativno sa decom, sa porodicom. Probao sam elektrotrotinet, mislim da je takođe zgodna stvar za transport u urbanom okruženju. Mislim da je ta ekspanzija vrlo zanimljiva. Utoliko još bolje ukoliko može recimo trotinet da se smesti u neki vid javnog prevoza pa da se to iskombinuje. Znači u nekom trenutku gde ima, na primjer, mogućnost da se unese u autobus, u tramvaj i tako dalje, pa da se kombinuje sa javnim prevozom. Mislim da je to jedno sjajno rešenje. Skoro sam bio u inostranstvu i mogu da vam kažem da ga tamo već svi masovno voze i da su zamenili automobile, možda manje bicikle, ali automobile u svakom smislu, jer je tamo još veći problem sa parkiranjem, tako da u svakom slučaju preporuka za beogradske gužve. Prošle godine proizvodnja električnih mopeda u Evropskoj uniji je porasla za 82% u odnosu na 2017. godinu. Enorman rast broja električnih dvotočkaša pokazuje više stvari. Da su pre svega ljudi postali ekološki svesniji, da su gužve u gradovima sve veće, kao i da je cena električnih bicikala i trotineta postala prihvatljiva sve većem broju ljudi. A oni koji su ga probali, kažu da je osjećaj u vožnji izuzetan. Kažu da je ovo jedini lanac koji oslobađa. Svaki dotočkaš, bicikl i tako dalje, jednostavno daje slobodu, daje vam osjećaj uživanja, vraća vas prirodi. Vi to iz automobila nikad nećete imati. Kad sam ga kupio i doneo kući, bilo je kao tata je kupio za sebe, ali posle par dana se ispostavilo da je on više za decu nego za mene. Odnosno, deca su krenula da mi uzimaju trotinet i da voze, ali sad je kompromis što vozimo ga zajedno. Dobrica Krstić iz novobeogradskih blokova je iskusni biciklista kome je bilo zanimljivo da sam sastavi svoj električni bicikl kojim redovno ide do posla i nazad. Dugo sam želeo da biciklom odlazim na posao, da mi to bude osim rekreacije i ljubavi i vrsta prevoza. Međutim, imao sam problem što često, pogotovo u letnjim ovim periodima i mesecima, ipak taj fizički napor se odražava na to da kada čovjek stane i krene na posao, jednostavno se oznoji, nije prijatno ni samom njemu, ni drugima i tako dalje. Vladimir Jeftić, koji je doktorirao na Saobraćajnom fakultetu na temu bezbednosti motociklista, kao stručnjak upozorava i poziva bicikliste na oprez u saobraćaju, a državu da reguliše ovu oblast i izađe u susret svima koji razmišljaju o nabavci nekog električnog prevoznog sredstva. Vama je Beograd već davno prešao 500.000 registrovanih vozila. Imamo i dnevne migracije u grad. Dakle, ova sredstva su pre svega neophodna da biste uštedeli vreme, prostor i tako dalje. Ali mi negde apelujemo i na zakonodavca da daju neke beneficije ljudima koji koriste ova vozila. Suština je, pa vi manje oštećujete kolovoz, ne zagađujete životnu sredinu i tako dalje. Dajte uredite obuku vozača B kategorije, da mogu lakše da uoče ove vozače. Za svega par godina bicikli i trotineti na baterije osvojili su urbane prostore širom sveta i sve više ljudi razmatra kupovinu neke od ovih spravica. Na kraju, uvek ostaje lep osjećaj da radite u korist planete i što više bicikala i trotineta bude na ulicama, bit će i manje zagađenosti. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.